smo se dogovorili oko toga da ćemo ovde početi jedan od prvih i velikih zadataka naše fondacije. Ovako, za vas vest lepa, da ćemo ovde raditi verovatno novo porodilište, kompletno. Ljudi iz opštine su obećali da će pomoći u svemu, da se pre dođe do dozvola, do svega. Doveli smo arhitekte iz CIP-a da pogledaju staro porodilište, da vide lokaciju gde može da se počne sa novim. Tako da, eto, to je jedan od prvih zadataka ove fondacije, ja mislim najvećih i najlepših. To će za ovaj grad biti divan posao, moći će da se uključe kompletna struktura grada, svi će moći da učestvuju, pozvaćemo ljude da pomognu, svi koliko mogu i šta mogu. Naravno, udruženje žena isto može tu dosta da pomogne, tako da ćemo raditi na volonterskom radu uglavnom. Mislim da će to biti jedan od divnih projekata. Planira se da se odmah krene sa projektovanjem. Vidjet ćemo sa CIP-om koliko im je potrebno optimalno vremena, ja mislim do maja, juna. Već tad može da se počne sa izgradnjom.